Svet nije. Nije. Da te malo vrati samo korak. Nije, moraš da budeš svestan da će i to proći. Hoće, zato ja kažem, najgore bi bilo po mene... E, ako u hodu izgubiš prijatelje, ko što si izgubio, izgubiš porodicu, druže, ti si kurčina. Ti si kurčina, razumeš? Znam. Ti si kurčina, jedna obična, kome se smeši sudbina poročnog čoveka. Poročnog čoveka do jednog trenutka, onda idu telesna oboljenja i aj zdravo, i tuga. A kroz sve to dok proživljavaš te prati tuga. Evo, ja sam sve vrijeme kroz ovih 5 godina mislio da sam se gradio, da sam gradio nešto, u stvari sam ja na nuli. Ali, znaš šta si gradio? Stavio si krov bez temelja. I naravno da propada. Ne može krov bez temelja, ide temelj, pa cigle, pa prvi stav. A ne mogu ti kažem što, veruj mi. Nemam pojma, ali nema se. Drago mi je. Da je gazda. Da je gazda. Sad je gazda neki. Gazda. Jeste. To mora da postoji... Niste u životu, vi niste imali prijatelje. Vi niste imali nikoga normalno.